Svi vrlo dobro znamo i kao mali smo učeni da je doručak najbitniji obrok dana. Iz tog razloga, danas spremamo savršen obrok za doručak, a može se reći i lagan ručak. Spremamo italijansku fritatu. Ostanite uz nas. Pre nego što bilo šta uradite, za početak uključite remu na 200 stepeni, neka se lagano greje. Zatim, stavite tiganj, malo ulja, nemojte preterivati. Možete koristiti razne vrste suhomesnatih proizvoda, u ovom slučaju mi koristimo njegušku pršutu. Možete koristiti slaninu, sve jedno. Neka se ulje lepo zagreje, hoćemo da dobijemo tu hrskavost od pršute. Sečemo na režnjeve, zatim u tiganj. Pustite nek se lepo sprži. Pomešamo. Manjite, možete imati, smanjite malo temperaturu da vam ne bi gorelo. Posle toga, paprika. Možete koristiti paprike u više boja kako bi vam naravno bilo lepše, da bi vam izgledalo šarenoliko. Paprika je tvrda, nju ubacite odmah da bi se lepo opustila. Sečemo je na krupniji žilije. Malo ćemo da posolimo kako bi paprika brže omekšala. Malo soli, naravno malo bibera. Zapravo italijanska fritata je, možemo slobodno reći, neka vrsta zamjene za špansku pitu. Ona je nastala negdje oko 1950. godine u malo siromašnijim krajevima Italije. Jer kada bi ljudima ostalo nešto u frižideru i kada ne bi znali šta s njim da rade, ubacu tiganj, isprže, zaliju jajima, zapeku i dobili su obrok. Dok se paprika i pršuta lagano prže, minimo dalje. Mladi luk, ne previše sitno. Secite ih malo u šreh kako bi dobili onako romboide. Luk unutra. Zatim, bosiljak. Daću mu savršenu aromu. Jedan na drugi. Jedan ovnu. Posljednjak unutra. Sve lepo promješamo. Sve sastojke koje pržimo u tiganju nećemo pržiti do samog kraja. Iz prostog razloga kasnije ide u rernu da se zapeče. I to je to. Zatim, grašak, kuvan, naravno. Daska nam više neće trebati. Na ovu količinu lutat ćemo 5 jaja. Ako vam
upadne ljuska, nikam nije problem, drugom polovinom jajeta izadimo. Zatim, dodajemo kačkavalj. Možete koristiti razne vrste sireva, ne mora striknuti da bude kačkavalj. Eksperimentišite, kozi i sire, na primjer, sasvim u redu. Lepo sve ulupamo. Malo ćemo jaja pobiberiti. Želimo da nam se ništa prepeče i laganim pokretima zalijemo. Jedina razlika između fritate i običnog omleta je što se fritata završava u rerni. To je to. Zatim, ivice kao unutra. I od ozgo parmezan. Nemojte štediti pri parmezanu zato što prilikom pečenja on će mu dati taj, nazovimo, poklopac. Izgledat će jako lepo kada se bude otopio. Rerna, 200 stepeni, 12 do 15 minuta. Ovo jelo se može servirati samo ovako, direktno iz rerne u ovoj posudi ide ispred gosta dok je vrelo. Naravno, nasrkajte malo bosiljka, zeleno, otvorit će jelo, bit će još lepše. Ali, u drugom slučaju možete i uzeti i opkrojiti sa strane. Opkrojite lepo nožem, odvojite, budite sigurni da neće zalepiti. Stavite na tanje, lupite malo, da se što bolje odvoji. Krenite. Pomolite se Bogu. Lupite još jednom.